Dobar dan, evo nas u još jednom izdanju podcasta Wine Vision by Open Balkan. Nastavljamo dalje sa našim vinskim pričama iz Srbije, iz regiona i danas imamo jednog posebnog gosta. Meni je svaki gost poseban, ali Ramaziju se baš radujem. Ramazi Inaishvili, čujete da ime ne zvuči uobičajeno za ove prostore. Gruzinski Sremac ili sremski Gruzin, kako god hoćete, vinar i jedan od, koji dolazi iz vinarije Erdevik, jedan od frontmena zapravo te vinarije, odnosno njenog kreativnog tima, i kad kažem kreativnog, to je kreativni tim koji kreira i vina, pošto sam shvatio da oni svi zajedno donose odluke o pravcima u kojima će, stilskim pravcima u kojima će se njihova vina kretati. Isto tako, vinariju Erdevik je svako ko je bar jednom ušao u vinoteku i pogledao na policu gde se nalaze njihova vina, sasvim sigurno vrlo dobro zapamtio, jer njihove etikete izgledaju kao nijedne druge u Srbiji, a ja mislim i šire. Zdravo, Ramazi. Zdravo, Igore, hvala ti na sjajne najavi i kad izgovoriš moje prezime, meni čudi, neobično mi je. Neobično ti zvuči, jeli, da. Kako opisuješ sebe, jesi? Da, sve ne, dobro je. Dobro je, tako, sremski Gruzin, bravo, da. Reci mi, pošto se baviš vinarstvom, duboko si sad i već dovoljno dugo u tom poslu, pretpostavljam da ti drugi ljudi pitaju, ja negde i znam odgovor da čuju i slušalci, ili to tvoje gruzijsko poreklo ima ikakve veze sa time što si se ti uhvatio vina u životu? Pošto je li Gruzija, kolevka... Da, nisam pošten čovjek, rekao bi da jeste, ali nažalost moja porodica u Gruziji nije imala kroz svoje generacije dodira sa vinom. Aha. Tako da nisam teo da iskoristim lažni PR zbog toga. Da. Imam ja tu nešto što sam ranije čuo od tebe, što ću da iskoristim za jedno od pitanja, jedno od tema, ali malo kasnije kad budemo došli do toga. U svakom slučaju, vinarija Erdevik nalazi se sad tu u zapadnom delu Fruške gore i Fruška Gora, svedočimo poslednjih godina, region koji doslovno cveta, bar u poređenju sa ostalim vinskim regionima u okruženju, pa možda i u celoj Srbiji, odnosno jedno je od nekoliko vinogorja koje imaju veliki i sve veći broj vinarija, preko 100 i nešto registrovanih stvarnih vinarija na Fruškoj Gori danas, sve više hektara pod vinogradima i stvarno prepoznata kao ozbiljna vinska destinacija, na kraju krajeva i turistička destinacija. Šta misliš, zašto je to tako? Šta je ono što Fruškoj Gori daje prednosti u odnosu na neke druge regije u Srbiji? Fruška Gora je vrlo specifična i kao region i postoje istorije čak koje seže do, 3. veka naše ere, kad je po arheološkim nalazima i nekim zapisima zasađena prva loza van Apenijskog poluostrva. Ja mislim da je isto vreme zasađeno na Fruškoj Gori i da je zasađeno u Burgundiji, ja mislim da je u isto vreme. Samim tim pokazuje da još i naši, kako da kažem, preci, prastavnici koji su tu živjeli, prepoznali potencijal Fruške Gore za vinograd. Tako da, eto, već to traje koliko godina i sad je, na sreću, Fruška Gora je prepoznata kao jedan od boljih regiona u našem okruženju za grožđe. Po meni, njena prednost je što sastav zemljišta je raznorodan, a i moje lično mišljenje da je pogoduje zagajanje i belih i crvenih sorti grožđa, što retko koja može region da radi istovremeno. To smo videli po ovim poslednjim priznanjima. Da, to je bila jedna od stvari koju sam svakako hteo da te pitam, ali mi je zanimljivo i to što si pomenuo za raznorodne mikroteroare u okviru Fruške Gore. Fruška Gora po sredini je nacionalni park, ona je postavljena istok-zapad, a svuda okolo je vinogorje zapravo, dakle ono okružuje Frušku Goru, ona ima vinograde i sa severne i sa južne strane, na istoku i na zapadu, a poprilično je dugačka, nekih 80 kilometara. I sad, pošto ti dolaziš iz vinarije koja ima vinograde i na zapadu Fruške Gore, a ima ih i na istoku, najveći deo vaših vinograda je u Krčedinu, je li tako, nekih 50 hektara, ako se ne varam. I sad, reci mi iz tvog iskustva, kako bi uporedio istok i zapad, na kraju krajeva ne samo iz vašeg iskustva iz vinarije, nego i u odnosu na ono što probaš od svojih kolega, i da li misliš da je Fruška Gora potencijal da jednog dana razvije svoje mikroapelacije, gde će sutra na etiketi kao zaštita geografskog porekla moći da stoji Krčedin ili Erdevik? Slažem se s tobom, da, cela Fruška Gora je okružena vinogradima i, na primjer, iz našeg nekog iskustva, mi u Krčedinu imamo međunarodne sorte, dok ovaj deo, nekih 19 hektara koji je baš u Erdeviku, tu imamo i grašac, imamo tamjaniku, imamo neke sorte koje se mi već, drugu godinu već radimo sa njima, pravimo neka vina od njih
I slažem se da treba definisati mikrolokacije koje definitivno postoje, samo nisu još uvek, kako da kažem, koncipirane, nisu omeđene još uvek, ali koliko znam da naše udruženje Srem Fruška Gora je dobili kao reon sremski, pa sad naredni korak je da se definiše Fruška Gora, da se na manje celine srodne da se podeli i da to bude u nekoj budućem vremenu i bude istaknuto i na etiketama ili na nekim, gde već treba, na elaboratima. Tako da slažem se, ali razlikuje se grožđe. Naprimjer, Sauvignon koji imamo u Krčedinu je potpuno drugačiji nego Sauvignon što imamo u Erdeviku. Sad, to sve zavisi od mikrolokacije, da li ima šume iza, da li je ovde toplije par stepeni preko noći, da li blizina Dunava koja jako puno utiče na vinogradu Krčedinu, dok smo ovde na nešto višljem položaju i nemamo reku pored. Tako da mi kroz te dve lokacije na koje radimo grožđe primetimo ozbiljnu razliku. I mislim da je to dobro, da cela Fruška Gora može da daje jako širok dijapazon vina, posebno u tom nekom aromatskom kompleksu. Jasno. I malo pre kad u prvom odgovoru pomenuo si Fruška Gora je region koji je dobar i za bela i za crvena vina. I ti i ja i dobar deo javnosti smo svedoci da je i dan danas živa neka čudna predrasuda da je Fruška Gora jako severno i da je to region koji daje samo bela vina, dobra, a za crvena je to već sad upitno. I tu se zaboravlja par činjenica, evo to, sad ja da dam deo odgovora, njima da zaboravlja se činjenica da je Fruška Gora veoma blizu Vilanja, koji je inače region za crvena vina, nalazi se severnije od Fruške Gore u Mađarskoj. I njihova crvena vina su Cabernet Franc, bordovske kupaže, Syrah i to sve sa 15,5 plus alkohola redovno. Dakle, vrlo topao region i neki delovi Fruške Gore su jednako topli kao i Vilanja, ako ne i topliji, ako je to uopšte pitanje vezano za crvena vina, a sa druge strane da je pre filoksere Fruška Gora 90% bila zasađena crnim sortama, pre svega kadarkom u to vreme, a na kraju krajeva i ti si sam pomenuo nagrade. I to je ono što mi je posebno interesantno oko vinarije Erdevik, ali malo da prokomentarišemo to, crvena vina Fruške Gore, pogotovo iz vašeg iskustva, ili iz iskustva Stifler's Mom, gde imamo vašeg Širaza ili Syrah, gde imamo onu ocenu Parkerovu i gde je opis vina negde vrlo blizak Širazima iz Australije, odnosno iz Novog sveta, a ne nekim kontinentalnim hladnijim. Tako je. Ja mislim da je posledica toga, celokupno te fame, da na Fruškoj Gori ne mogu da se rade crvene vina, da je posledica zadnjih 50 ili 60 godina, gde je bila neka mas produkcija i uglavnom bela vina koje nisu toliko zahtevno u odležavanju, mogu jako brzo da idu i dobri su predikati za destilate. Ja mislim da je to zbog toga. Prošlo 2-3 generacije, ljudi su zaboravili da je na Fruškoj Gori da je jako pogodno za gajanje crvenih sorti. Što smo mi i svojim delom dokazali, nama su 70% zasada u stvari crvena vina, crveno grožđe. I crno grožđe, crveno vino, kako se već, kako god, ali nije greška, nije drugačije se izrazi. Mi smo to dokazali i mi smo toliko verovali u celu tu priču crvenih vina na Fruškoj Gori da smo mi tu uradili i zasadili. Čak smo zasadili i probus. 1 hektar, čisto da vidimo šta nam, jer mislimo da ta sorta u nekoj perspektivi može da odrazi sav teruar Fruške Gore i da može da bude nosilac celokupne crvene priče s naše Fruške Gore. Da, nisi jedini koji tako misli o probusu. Interesantno, vinarija Erdevik, vi ste napravili joint venture sa vinarijom Deurić i napravili ste zajedno vino od Syrah i od probusa, koje se zove Proburaz. Alternativno ime, koliko se sećam, bilo Širobus. Širobus, da, to smo razmišljali sa našim kolegama iz vinarije Deurić i napravili smo kolaboraciju s njima, to je 50% njihov probus, 50% je naš Širaz i odležavalo je 2 godine u bariku, tako da uskoro očekujemo i premijeru te vrlo zanimljive kupaže, što u stvari mi smo prvo to probali da vidimo, pa smo tek onda sadili, znači da može. I mislim da je... Aha, znači to izlazi na tržište? Da, u nekim ograničenim količinama, ali čisto da pružimo publici nešto novo da probaju. Niko još nije pravio tu vrstu kupaže i onda da vidimo sav potencijal u stvari Fruške Gore. Mislim, Širaz je zahtevna sorta po svem našem
na našim lokalitetima, tako da vidjet ćemo šta će biti. Šta znači to zahtevna sorta? Mene taj vaš Širaz jako zanima. Inače, više volim da ga zovem njegovim francuskim imenom Syrah, ali ga je teško staviti u padež i u deklinaciju, pa je lakše izgovoriti Širaz. Dakle, šta je izazovno kod tog vašeg Širaza? Sad, opet u kontekstu toga da vi dobijate vino lagano od 16% alkohola, a međutim koje ne gubi svežinu, koje ne ode u kuvano, koje ne ode u liker i zapravo vi ga stilski negde i određujete, bar je to neka moja impresija degustatorska, stilski određujete kao on je blizak ili bliži tim južnijim vinima sa južnog dela polulopte, iz južne hemisfere, iz novog sveta, da to tako nazovemo, a ne onim što bi stvarno bio kontinentalni Syrah. Meni ne izgleda kao da vi imate problema sa tim grožđem. Moram ja mali uvod da napravim, pre što odgovorim, filozofski. Mi pravimo vino koje mi volimo da pijemo. I ne želimo nikad, niti ćemo nikad podilaziti publici i praviti nešto što se očekuje, ne znam nije šta. Širaz, jako osetljiva sorta, realno, ja ne znam da li na Fruškoj gori, da li možda i još neko ima, Ima u Slankamenu. U Slankamenu ima, samo kad vidiš koje smo imali berbe tog Širaza, sve će ti biti jasno, 16, 17 i 19. I 19. ja mislim da je trenutno poslednja berba, vidjet ćemo da li će iz 20. i 21. koji je još u nekoj fazi pripreme da vidimo da li ćemo imati kao sortno vino. Ide ogromna redukcija roda, puno bavljenja u vinogradu, bukvalno mora da se bavi, inače puno vremena posvećujemo samom vinogradu, mislim da je 99% na samom zasadu. Tako da, ali opet šta god da mi uradimo, zavisim isključivo od klimatskih uslova, od vlažnosti, od svetla, od temperatura, naročito u oktobru, tako da ponekad ga uopšte i nemamo praktično. I zahtevna je sorta. Dobro, a od tih internacionalnih crnih sorti, pošto nije samo Syrah u vašem portfoliju, nego je tu i Marlon Delon kupaža Cabernet i Merlota, zatim imate vaša vina iz osnovne linije ili iz osnovne plus premium linije, kako da to nazovem, mislim na Grand Trianon i na Trianon, jeli? Znači radite i sa Cabernetom, sa Cabernet Franom, sa Merlotom, sa Syrah, šta je ono što je najlakše podići, uzgojiti i imati kontinuirano dobar rod u različitim godinama iz tvog iskustva? Pa iz mog iskustva u neki kontinuitet ima Merlot. Ponegde je veoma bujan, ponegde, mislim, prilično je raznorodno, ali nisam se, sav Merlot Fruške gore mislim da je vrlo korektan, ne samo iz našeg vinograda, nego i sad da li je to baš neki pravac kojim treba Fruška gora da ide, to će vreme da pokaže. I mislim, i navike potrošača i kupaca. Mislim, najbolja svetska vina su mono Merlotovi. I sad... Interesantno da sad, i ovo što si rekao i to da je on kontinuirano najbolji i najzahvalniji, vi nemate svatni Merlot. Imamo. Da, ali samo u vinariji. Samo u vinariji, to su neki, mislim, sva sreća što smo u Erdeviku gde možemo jako puno eksperimentisati. I imamo mi mnogi eksperimenti koji neki, uglavnom su uspeli, što me raduje, što pokazuje dobru kondiciju samog vinograda i budne enologije i tehnologije, tako da mislim da smo na dobrom pravcu i napravili smo sortni Merlot, koji su neki ljudi iz sveta vina koji se bave na neki način i prodajem ili promocijom vina, okarakterisali kao izuzetno dobar. Čak smo imali neke zahteve da ga prodamo, poklonimo, otmemo šta god, međutim, ostali smo samo za naše goste u restoranu, čisto da oni procene da vide da li smo na dobrom putu da napravimo jedan ozbiljan Merlot s Fruške gore, koji će biti iz Erdevika, naravno. Ja sam jedan od fanova, samo da znaš. Sad, da, za sav taj vaš rad, u stvari, prvo nešto drugo da te pitam, koliko boca godišnje u proseku proizvede i proda vinarija Erdevik? Ne moraš o prodaju brojevima u tom smislu, ali onako da procenimo veličinu. Mislim, oko 300.000 litara bude ukupno u Erdeviku godišnje. Vina. Da. Ti si počeo svoju vinarsku karijeru u potpuno drugačijem kontekstu. Sa ekipom, vas nekolicina, bio si deo te ekipe koja je napravila, jednu od prvih ili prvu, kako god, pravu garažnu vinariju u Srbiji, ali garažnu ne samo u smislu njenih dimenzija, nije bilo u garaži, još uvek nije u garaži, vinarija postoji dalje, to je Šišato,
iz sela Šišatovca, ali ja sam bio tamo, to jeste mali format i sve nekako gerilski napravljeno bilo, osim tog laguma koji ste zatekli. Međutim, kapaciteti je čine garažnom, ali ono što je još važnije u toj, ako doslovno interpretiramo garažnu priču onako kako ona interpretirana u Bordeauxu, na primjer, vi ste garažna vinarija bila pre svega po beskompromisnom stilu koji je baš onako poprilično išao uz nos mainstreamu pa i očekivanjima publike od toga i to je ono što vas je činilo garažnim. I tu ste imali jedan potpuno alternativni pristup i pristup u stilu i načinu na koji ste proizvodili vina, eksperimentisali ste sa divljim kvascima, to radite i dalje. Vina su stvarno imala kreativna imena, drugačija, neočekivana. Sećam se onog jednog letnjeg hita crvenog, onog Bambina Nera sa etiketom, sa slonom i kad uporediš to što si tamo radio i to svoje iskustvo iz proizvodnje 10-15 hiljada boca godišnje i sada velike vinarije gde postoji odgovornost prema ogromnim površinama vinograda, ogromnom broju proizvedenog vina koje ne sme da bude loše da bi se prodalo i načinu na koji se prodaje 300.000 litara ili 450.000 ili 400.000 boca godišnje. Kad uporediš te dve priče, šta ti je bilo lakše da radiš, šta ti je bilo zabavnije i čisto izvučeš neke paralele, kako je baviti se vinarstvom na jedan način, kako je baviti se vinarstvom na drugi način? Emotivno sam naravno vezan za Šišato, tamo su naši bili prvi koraci, koliko su mi svega bacili u rakiju posle, to niko ne pominje. Pa jeste, Šišato je ekipa iz osnovne škole, mi smo zajedno u razred svi išli i tako to nekako krenulo, Đorđe je tu bio inicijator. I on imao neka dodirna iskustva sa vinima u Americi, pa je bio tamo neki stari vinograd Šišatovci i sad je to već neka lepa priča koja je vrlo poučna za mlade vinogradare koji sad ako hoće da uđe, ja bih stvarno voleo da sedem s njima da popričam. Mislim, ne moraju da prolaze naše bolove i greške, tako da neke stvari da izbegnu, koje ti dosta na moral i duh posle tim prvim koracima utiču na tebe. Ali evo, Šišato je već na neki način i prepoznata kao mala vinarija, hobi, mi nemamo količine, ali imamo veoma vernu publiku i koja nas prati i svake godine pokušavamo da napravimo i od onog što imamo, tamo imamo samo međunarodne sorte, da napravimo nešto malo drugačije u odnosu na prethodnu berbu i tamo imamo 70%, za sada su uglavnom crvene sorte. Znači, toliko smo i sami verovali da može da se napravi. To su Bordeaux blendovi, imam Cabernet Franc, Merlot i Cabernet Sauvignon. Taj Cabernet Franc je izuzetno zanimljiv. Ja se borim da ga u dogledno vreme napravimo sortnim, da vidimo kako bi to izgledalo. A to etiketu što pominjaš, Bambino Nero ili Crno dete, koje je poreklom iz Šišatovca, tamo ga viđaju svaki dan, ja mislim. Ali ne zbog toga. Te godine je jako loša bila za nas, onda smo od crvena napravili neko vino, sve izblendirali, nema ovih etiketa standardnih, nismo ni izbacivali jer ne možemo da lažemo naše fanove da je sad kao svake godine će biti dobra, neće biti svaka godina dobra i onda smo napravili Bambino Nero, profesor Ćirić nam je nacrtao etiketu, međutim to vino smo mi ostavili, zaboravili, potvorili ga posle nekoliko godina, ne znam šta mu se desilo u bocu, stalno živi, ispravilo se i odlično je bilo. Čak su nam danas nam traže, to je berba pre 10 godina bilo. Ali iz Šišato, gde smo sve učili na veoma bolan, na veoma ličnom odnosu, smo shvatili da u stvari minimum intervencije u vinogradu i ono što treba da prenesemo na neki način u bocu i da je to Fruška Gora, da je to terar, da je to ta sorta, da smo to mi. I dalje se nosimo idejom što je primenjujem i na Erdevi, koliko naravno zbog većih površina to moguće da je isključivo rad u vinogradu čini razliku odnosno na sad ja nemam konkurencije, ali na kolege i samo to može da doprinese da budeš drugačiji, da, i da bude naravno kvalitetno vino koji odražava taj upravo tamo to gde raste. Sad možemo napraviti Merlot kao što je, ne znam, iz severne Italije, ali opet to nije Fruška Gora.
I tako da ta bolna iskustva, na sreću imamo prilike s manje boli da premenjujemo na jednom velikom projektu koji i najstarije vinarije u Srbiji. Nas je to u stvari na neki način motivisalo da vidimo dokle možemo da idemo u stvari sa našim naporima i koliko stvarno možemo u životu. Jer kad smo došli tamo, zatekli smo malo tešku situaciju i u vinogradu, u Erdeviku, da. I to nam bio onako, što bi Đorđe rekao, životni challenge. Ajde, najstariju vinariju da izvučemo, naravno uz pomoć vlasnika, i da probamo da je negde vratimo na mapu vina. I mislim da smo već sad donekle uspeli da i u regionu da se lepo pozicioniramo i idemo dalje. Sad šta će vreme pokazati i priroda, naravno. Godine 1826. je li tako? Tako je, da. Kada je vinarija osnovana. Mislim da to mnogi u Srbiji ne znaju, a ispričaj nešto o tome i usput objasni grb vinarije, koji ima takođe jako interesantnu priču. Zapravo jedinstvenu potpuno na našem prostoru. Da, potpuno jedinstvenu. To smo isto mi zatekli, nismo znali, pa smo primenili posle i na etiketama i uopšte celoj priči o Erdeviku. 1826. godina vinarija Erdevik je zaostavšćena grofovske porodice od Daskalki, koje je imala na upravljanje takozvanu Sirmi, odnosno Srem. I vinarija Erdevik je zajedno sa Elokom, koji je sad u Hrvatskoj, izlazio skroz na Dunav, to je sve bila jedna celina. I grofovi od Daskalki su, njihovi namestnici u stvari sušivali su ovo područje koje su bili pod gustim šumama, hrastovi, močvarno. I počeli su da sade vinograd, čak ne znam da li je Traminac, ti mu vjerojatno bolje od mene znaš, da se vezuje za njih kad je došao iz isto severne Italije, ili, da. Oko 1780. negde. Tako, su ga doneli, da. I tako da je to jedna lepa priča koju mi tad u tom momentu nismo znali o Erdeviku uopšte. Nego počeli malo da, ajde, ima neka arhiva, postoji muzej u Loku od Daskalki, gde isto ima jako puno građe, onda smo pisali u Zagreb nekoj gospođi koja nas spojila sa Vatikanskim arhivom, gde u stvari sve ima. I onda mi polako spremamo, sad uskoro treba da proslavi 200 godina vinarije, što je jedan ozbiljan jubilej, i pripremamo se da imamo, da sačuvamo kroz neku monografiju, uopšte to je ipak, ne provlači se samo kroz vinarstvo, to u stvari smo kroz istoriju vinarstva u Sremu smo učili o istoriji Srema, u stvari kako je ovde bilo. I veoma interesantno i poučno i mislim da to treba da ostane zabeleženo, da i drugi pročitaju, da vide da ta vinarija ima ozbiljni istoriji, da se cela istorija Srema u stvari kroz vinarstvo kako se posmatra. Sad, grofovi od Daskalki su imali papu iz svog roda, Inocent je 11. ja mislim da je bio, i shodno tomu oni su mogli da koriste papske simbole u svojoj hiraldici porodične. I gledajući to, mi smo videli grb mesne zajednice Erdevik. Erdevik je i selo, nije samo vinarija, i to prilično veliko. I mi smo videli papske ključeve na grbu mesne zajednice Erdevik. I onda smo saznali da je to grb od Daskalke, u stvari, koji si u muzeju Srema, u Sremskoj Mitrovici čuvamo ogroman na ulazu, i onda smo povezali te stvari i tako smo uzeli, naravno tražili smo i autorizaciju od njihovih naslednika kojih ima po svetu, da li možemo da koristimo deo njihovog porodičnog grba na etiketama i ovo što predstavlja vinarija Erdevik. Oni su s radošću odobrili i tako i krenula priča. Sjajno, da. Da, imamo sad papske ključeve Imamo papske ključeve i onaj papski suncobran, je li tako? Tako je, da. I zapravo vrlo slične insignije možemo da vidimo na bocama izliveno u staklu ili na etiketama u Chateau of the Papu. Tako je, da. Na vinima koje dolaze iz te francuske mikroregije. A i tamo ima jako puno sira. Ima neka tajna veza između jednog i drugog. Dobro, nećemo se teorije zavere praviti, znaš, kao, znaš, tajno društvo sira, obožavati sira, znaš. Da, nije ovo bilo. Još nismo napravili. Da. Neće članarina. Teorija zavere. Ja neće niko pare da. Za društvo. Da, za tajno društvo. Sjajno. Malo pre u razgovoru sam pomenuo Parkera, ti si pomenuo neke nagrade. Sad, vinarija Erdevik je jedna od visoko nagrađivanih vinarija iz Srbije. Ove godine ste dobili zlato za Syrah, je li tako, za Stiflera. Bilo je tu još nekih zlata ranije i imali ste
platinu, odnosno 97 poena za vaš Chardonnay Omnibus Lector iz 2015. koji je, što se prodaje tiče i reputacije na tržištu, posle te nagrade doslovno eksplodirao. Ranije se sećam da ste, onako kako i treba da bude, vi berbe na tržištu imali recimo po 2 godine u kontinuitetu istu berbu tog Chardonnaya, da su ta vina mogla da se kupe regularno, da odležavaju, a sad bukvalno ni za lek. Dakle, borba i tuča na tržištu kad se izbaci vaš Chardonnay. Međutim, pričat ćemo i o Chardonnayu, ali mene više zanima taj deo oko nagrada, oko Parkera, kako ste uopšte stigli do toga da na Parkerovom sajtu budu objavljene ocene, i to u doba kada se o srpskim vinima u svetu znalo manje nego danas, definitivno. Koliko vam je zapravo to značilo u gradnji reputacije, vama lično, kao potvrda neke vaše filozofije koju si već pomenuo, ideje stilskog pravca koji ste odabrali? Sve nagrade su nama samo pokazivač pravca, da vidimo, bez obzira na njihovu sad hijerarhiju, da li je zlato, platina, da li je ocena od Parkera ili Squiresa, samo želimo da dobijemo potvrdu i ljudi koji možda i kreiraju vinsku scenu sveta, da li smo na dobrom putu. Da li ta vina će biti prepoznata, da li ta vina će se piti u nekim svetskim vinskim metropolama, da li zaslužuju svoje mesto na ozbiljnim vinskim kartama, i te nagrade su nama neki putokaz, u stvari. I za sad smo imali sreću da budemo na dobrom pravcu, i Parker je ocenio naš Grand Trianon, Shiraz i Marlon Delon, crvene vine, i to smo dobili sve preko 90 poena, što je za vina iz Srbije u tom momentu, vjerojatno i on nije se puno susretao sa tim područjem, prilično dobro ocenjen. Dobili smo i za Shiraz zlato sad na poslednjem dekanteru u Londonu, što nama isto, moram sad napomenuti, mi samo šaljemo kod Parkera i dekanter, mi na ovo manje ocenivanje nismo izlazili, jer opet mislim da su za kontinentalno i američko tržište to su dva najeminentnije, i mislim da smo na dobrom putu s tim crvenim vinima, jer tu smo imali, kažem ti, dilemu, i mi smo negde razmišljali da li, što smo već ranije pomenuli, da li je podneblje dobro za kvalitetno crvene vino. Ne samo nego da li mogu da se napravi ozbiljna vina sa Fruške gore. I dobili ste nedvosmislenu potvrdu da je to tako. Jeste, to nam samo daje neka vetar u leđa da nastavimo dalje da radim. Nismo smo i sad nešto vazdigli u svojim glavama da je to neko vino koje može da se takmiči sa najboljim vinima u svetu, a Chardonnay, kao što se spomenuo lektor, to je u stvari bila možda i ključna prelomna tačka u tom početku rebrendiranja i resetovanja RDV-ka, jer smo dobili, u tom momentu je bilo najveće priznanje koje je neko belo vino iz Srbije dobilo, ali mi smo znali da Chardonnay s Fruške gore može da bude odličan. Ne samo naš, nego to su potvrdili kolege koji imaju izuzetno dobre Chardonnay sa Fruške gore. I u tom momentu smo mislili da je Chardonnay merilo neki pravac u tim međunarodnim sortama kojim bi možda Fruška gora mogla da parira u jednom momentu, ne znam, decenije da prođu. Imamo problem zašto su mladi vinogradi, realno. Ne možemo da se takmičimo sa ozbiljnim vinskim regijama koji imaju ozbiljne vinograde već deceniju, mi kasnimo ne znam koliko. Kad to sve vreme ne možemo pobediti još uvek, kad ti vinogradi stvarno sazreju, kad dostignu svoju kulminaciju, i onda možemo očekivati od njih ozbiljna vina. Da, nisam htio da te prekidam, dao si odgovor na ono što sam želeo da te pitam, da li fruškogorski Chardonnay u potencijalima zaostaje za ostalim svetskim regijama? Koliko sam te razumeo, odgovor je ne zaostaje. Ne zaostaje, drugačije. Samo nam treba vreme, naravno. Treba nam vremena, on je drugačiji i mislim da ne zaostaje. Jasno. Sad, iz ovoga svega o čemu smo do sada razgovarali, negde ja zaključujem da i delim sa tobom taj stav da su stilski pravci kako ovima Fruška gora treba se kreće. Što se tiče lokalne crvene sorte, crne sorte, to je Probus. Što se tiče internacionalnih, to su Merlot i srodne botovske sorte, Syrah takođe, očigledno. Dakle, da Fruška gora može da gradi svoju reputaciju i na crvenim vinima, na međunarodnim sortama i blendovima bordovskim.
a što se tiče internacionalnog belog, to je Chardonnay prvi izbor, a šta je prvi izbor kad je lokalno belo u pitanju? Lokalno belo, ja sam znao da će mi postaviti taj odgovor i bio sam vrlo spreman da ti odgovorim. Pa, znaš kako, Igore, tek pre 2 godine smo počeli, uglavnom smo se bavili sticajem okolnosti, a i takav nam je bio neki pravac, međunarodnim sortama. Pre 2 godine izbacujemo pre 3 godine, 2020. izbacujemo prvi naš grašac na teren, Geronimo čuveni. I ti si ga lepo ocenio, tebi se on dopao, posle toga smo mi nastavili da radimo, jer nama je bila dilema da li ćemo tamjaniku, da li ćemo grašac, da li ćemo oplemenjivati neke kupaže bele s njime ili ćemo raditi monosortno, ali smo se odlučili ipak da radimo sortno. Naprimjer, tamjanike s Fruške gore koje mislim da je u flaši nisam baš puno viđao, da ima etiketu, da ima poreklo ime, vrlo lepo se pokazalo da je potpuno drugačija od tamjanike iz župe, da, iz centralne Srbije. I grašac već, evo, izlazi, uskoro će izaći 3. generacija već grašca, polako i naši vinogradari i enolozi shvataju i njegov potencijal, njegovo značenje i uopšte mislim da s obzirom da je nama samo 30% sveža bela vina, nama je potrebno u našoj paleti proizvoda da imamo nešto tako. I mi ćemo nastaviti da radimo i tamjaniku i grašac, monosortno, pa ćemo videti, vjerojatno u jednom momentu ćemo se izvežbati dovoljno na tome. Samo da se nadovežem na to, da, taj grašac je dobio lepe ocene i na drugim mestima, tada. Ja sam video novu etiketu i mnogo mi se sviđa, to moram da ti kažem. Ne znam da li smem da ti kažem, ali pokazali su mi je. Imamo izdajnike u firmu. Izgleda. A što se tiče tamjanike, mislim da mnogi zaboravljaju da u istom dokumentu u kome se pominje grašac na početku 19. veka kod Prokopija Bolića, a i kod Volnija u tom čuvenom herbarijumu, se pominje tamjanika. I bela i crna. Tako da nije ništa neuobičajeno imati tamjaniku na Fruškoj gori, ali pričali smo o onom periodu od 50 godina i o tome kako su se stvari menjale na možda ne najbolji načine uvek, pa smo negde i tamjaniku uspeli umeđu vremenu da ispustimo i da zaboravimo na Fruškoj gori, ali evo, vi je vraćate polako nazad. Da, dobro. Idemo dalje. Pomenuo si malo pre, nagrade vam znače kao putokaz u svetskim okvirima. Vi ste jedna od vinarija koja, bez obzira na to što mi se čini da nemate problema da prodate svoje vina na domaćem tržištu, aktivno radi na izvozu. I mislim da ste jedini kontinuirano prisutni u Njujorku na Wine Expu. Ima vas po svetu, ne propuštate priliku da se predstavite, ne propuštate priliku da pošaljete vina ozbiljnim, odnosno vinskim kritičarima svetske reputacije na velika svetska takmičenja. Kako ti se čini trenutno vaša pozicija na velikim tržištima kao što je američko ili ne znam da li izvozite u Britaniju uopšte, izvozite i tamo evropsko tržište koje je takođe otvoreno za vina iz ovog dela sveta. Kako ti se čini reputacija i taj put u budućnosti za vinariju Erdevik i generalno za srpsko vinarstvo? Kako nas prepoznaju i da li možeš to da uporediš sa nekim periodom od pre 5-10 godina možda unazad? Vrlo kompleksno pitanje, pokušat ću da budem što kraće. Da, od samog početka smo mi počeli da izlazimo na sva sajmove po Evropi, po svetu, čisto da vidimo kako će publika da reaguje na vina. Vina iz Srbije, vina iz Fruške gore, vina iz Erdevika. I bili smo pozitivno iznenađeni da uopšte, mislim da kad smo pre jedno 7-8 godina krenuli u te interkontinentalne turneje, da je uopšte Srbija nije bila prepoznata, nisu znali da Srbija... Da su Srbiji pravi vina, jel? Da. I onda smo bili tako atrakcija, znaš, dođe da probaju i sad vjerojatno ljudi očekuju, ne znam nija šta, probaju, pa vidi, korektna vina, pa onda ajde da vidimo gde, šta, koliko, ko pravi, koje sorte, šta je autohtono, šta je specifično za Srbiju.
I na neki način smo bili pioniri u nekim segmentima, međutim, naš način izvoza je ne bi ja to nazvao izvoz, to je prisustvo na tržištu. Mi kad i uspemo da nađemo distributera, nađemo kupca, da postavimo na karte u te države gde izvozimo, ima već preko 30, i dalje se bavimo tim vinom na taj način kao što smo bavili i ovde. I dalje imamo komunikaciju sa ljudima koji prodaje ta vina, koje su najzaslužniji da uopšte neko poruči to vino, tako da bukvalno nastavljamo rad i u tim zemljama, koliko naravno vreme i mogućnosti dozvole, i dalje tako nekako širimo tu priču. Sad, veoma se razlikuje struktura robe. Ne ide isto za Skandinaviju, ne ide isto za Englesku, ne ide isto za Kanadu, ne ide isto za Rusiju, ali smo primetili da, na primjer, da je nama u izvozu preko 80% su crvena vina. Što je nama, što nas veoma raduje. I mislim, i to, ajde, ne volim da delim te segmente, ali su ova skuplja vina tipa Marlona Granda, Stiflera. I to je dobar pravac za nas. I mislim, nemamo mi, sad pričam sa stanovništvom vinarija Erdevik, nemamo šta puno mi da se stidimo. Mi veoma realno shvatamo našu poziciju u tom vinskom svetu i nemamo sad neka očekivanja, ali vjerojatno iz te naše i skromnosti i pristupa tim tržištima polako se počinimo, nama je već skoro, ne znam, 25-30% nam produkcije ide na izvoz i to radimo ozbiljne zemlje, ozbiljne vinske zemlje. I uvek gledamo da naša vina na neki način budu zastupljena, ako ne u Horeci, onda makar u nekim vinotekama i specijaliziranim radnjima, da bilo ko mogu uopšte da kaže o tim par rečenica samo o tom vinu. I sad radimo dva velika projekta gde smo uključili neke naše kolege vinare, a to je upoznavanje profesionalaca iz tih država sa Srbijom kao vinogorje. To smo uspeli u Rusiji, gde je njihova obuka za someljere po prvi put ove godine obuhvatila i Srbiju. Oni pre toga uopšte nisu imali njihovi mladi profesionalci, uopšte nisu imali dovoljno, nisu imali kao neku Balkan regiju. Sad, po prvi put su morali da uče nešto o Srbiji, da bi odgovorili na par pitanja koje prilikom polaganja im postavljaju. I takođe radimo sad isto sa masterom vajnom Polen Soronius. Soren Polonius? Soren Polonius, izvinjam se, Soren. Ako gledaš ovo. Isto pokušavamo da skupi profesionalce iz pribaltičkih, skandinavskih zemalja, da ih dovedu u Srbije, da upoznaju ne samo vinarstvo, nego i gastronomiju, i ceo, i geografiju, i uopšte da vide u 3-4 vinske regije da ih odvedemo, jer mislimo da je to najispravniji način da se sa profesionalnog nivoa spušta se niže i da što više ljudi kroz rad sa srpskim vinima, kvalitetan rad, i da se predstave. Imali smo neka zapuštena tržišta tipa Rusije gde se pojavljivali jeftina vina sa ovog područja i šta se dešavalo, i onda jedno tržište kao što ozbiljno, kao što Rusija, su imali predstavu da u Srbiji se prave isključivo ta vina. To su neka vina ispod cenovno jako niske kategorije, takođe i kvaliteta. I sad izgrađen je neki predikcije u glavi da u Srbiji samo takva vina se prave. Reputacija da je Srbija... Reputacija, da. Što je, i sad pokušavamo bukvalno iz minusa da vratimo, mi smo taj projekat počeli pre 2-3 godine, da pokušavamo da vratimo i da jedno tržište koje je zahtevno, da ga upoznamo sa stvarnim potencijalom srpskih vina. I mislim da smo na dobrom koraku da to učinimo, već sad treća grupa ruskih someljera. Sjajno je to što radite kao vinarija, a zapravo radite za opšte dobro i radite za celu zemlju, ne samo čak ni za svoju regiju, nego pokušavate da promenite percepciju o Srbiji kao vinskoj zemlji na nekim tržištima. To je zapravo sjajan posao. Ono što mene raduje u tvom odgovoru sa početka, to je da, ja to nisam znao, da je 70% izvoza zapravo crveno vino, a pošto su vaša crvena vina većim delom u nekoj premium, kvalitativnoj i cenovnoj kategoriji, to puno govori o reputaciji, o poziciji na tim tržištima koju ta vina zahvataju. Ja inače generalno mislim da je to dobro, verovatno i znaš moje mišljenje oko cena srpskih vina, ali hoću to da te pitam, pošto ne prestaje da se ponavlja u određenim potrošačkim krugovima ta frustracija cenama, odnosno stalna neka tvrdnja da su
vina iz Srbije skupa? Da li su? Pa, znate kako, ko kaže da se skupa? Ko kaže? Potrošači kažu? To se čuje ponekad na tržištu, da. Distributeri kažu. I oni. Pa neka oni naprave, pa ja bih volao da vidim kako će oni da iskalkulišu. Ja ne mislim da su skupa. I ja ne mislim ja mislim da je jako dobro za Srbiju da se na polici vinoteke u Londonu, Njujorku ili Moskvi prodaje vino iz Srbije za 50 € a ne za 3. Dakle, to je za reputaciju jedne vinske regije u budućnosti jako dobro, jako dobar zalog za budućnost. Isto tako, ja mislim da sve dok vinari iz Srbije prodaju sve što proizvedu, a činjenica je da prodaju sve što proizvedu, bar oni koji se koliko toliko bave tržištem i svojim nastupom, i dok postoji neko ko misli da je fair da plati cenu koju je vinar odredio za ono što dobija u boci i oko nje, da su cene odgovarajuće. Da to niko neće da kupi, onda bi bilo skupo, zar ne? Tako je. Prilikom prodaje vina prva rečenica je dobro vino se uvek proda. Znači, bez obzira na cenu, bez obzira na ne znam ja šta, ako je vino kvalitetno, uvek se proda. I to je aksijom na sreću koju smo već potvrdili svojim zapažanjima ličnim. I za izvoz je, šta je još bitno jako, kontinuiran kvalitet tih etiketa. Jer mi nemamo tamo luksus da možemo ljudima govoriti ova godina ovaka naka. Ne, otprilike mora biti približan nivo kvaliteta tih etiketa koje vi njima dostavljate iz godine u godinu. I na taj način se stiče neko poverenje i tih potrošača tamo i distributera i onda nam je mnogo lakše da nešto planiramo, da ozbiljno prisustujemo tim tržištima. Tako da, ali to je veoma interesantno. Niko nije verovao da, i mi smo bili skeptični, posebno za englesko, američko tržište, za kanadsko tržište, pa ne znam, skandinavska tržišta. Tu smo mi zajedno svi sa kolegama, svako nešto, ko se prvi javi na telefon njegov. I švajcarsko tržište koje nas se pokazalo izuzetno potentnim, jako, nema nekog predrasude oko vina i vino je možda i najbolja lična karta Srbije ili, u ovom momentu, jer to je iz Srbije, ima etiketu, ima naziv, ima poreklo i najbolje odražava i klimu na neki način i zemlju, i terar i sve, vino je lična karta Srbije u ovom momentu. Da, sjajno. I kažem ti, na primjer, da našu liniju Tri roze koze mi praktično sem regiona nigde i ne izvozimo. I sad, da li je to skupo ili ne znam. Znam da je, na primjer, naš stifler u Švajcarskoj je 59 franaka na polici, u Moskvi je 100 € na polici. A u Srbiji? U Srbiji je oko 30, tako. 30-35. I onda, i proda se svuda. Samo jedna stvar jako bitno, posebno za mlade vinare, i kad radite etiketu, kad radite kako boci izgleda taj, što kaže modern, visibility celog brenda, on mora biti kompletno upakovan. Od kutije do boce. Uopšte ne ulazim u kvalitet unutra, to je preduslov svega. Ali kako to sve izgleda, to mora da izgleda dobro. I to mora da bude jasno i ovom u Kanadi, i ovom u Egiptu i na celom svetu jasna poruka koju vi šaljete tim proizvodom. Ja možda znam 2 vinarije u Srbiji koje su imale smelosti da etiketiranju svojih vina, davanju imena, pristupe nekonvencionalno u meri u kojoj pristupate vi. Međutim, vi ste jedina velika vinarija koja se usudila da na etiketu stavi otisak poljupca i da svoj sira nazove Stifler's Mom. Svako ko je gledao američku pitu ili kako je to bilo poprilično tupavo prevedeno na srpski, maturanti overavaju maturu ili tako nekako, je li tako bilo? Tako, da. Taj film zna ko je Stiflerova mama, vrlo duhovita dosetka, ali mislim da verno odražava stil vina koji je unutra, dakle big and bold, kako bi to rekli na engleskom. Međutim, to nije jedina vaša etiketa, ja tu negde prepoznajem taj garažno-alternativni duh koji ste, čini mi se, doneli iz Šišatoa, iz cele te priče, u vinariju koja proizvodi 300.000 litara godišnje. Ste imali problema sa potrošačima na početku ili bar
čudne poglede od kolega vinara kad ste počeli da vinima dajete imena Tri roze koze, Stiflerova mama, deo stanovnika Srbije ste isprovocirali sa Grand Trianonom, ako to smem da kažem uopšte, Omnibus Lektor takođe, Sauvignon Blake, dakle, niz je dugačak i svaka vaša etiketa koju čovek pogleda je nešto što će definitivno zapamtiti, dopadalo mu se to ili ne. Da, ali to je proisteklo ne iz nekog jeftinog marketinškog trika. Mi stvarno to, mi to tako doživljavamo. I to je to što mi želimo da prenesemo i našim potrošačima i našim budućim potrošačima. Osobito nam je bitno mlađe generacije. Sad, realno, mi sad tu neku tradiciju, zmajeve, lavove, mačeve da stavljamo na vinograd koji je star 20 godina, mislim da je besmisleno. Ali pritom vi imate stvarnu tradiciju, ono iz 1826. Da, ali neke etikete odražavaju tu tradiciju, kao što su naši flagshipovi, Omnibus Lektor, Grand Trianon, Trianon, oni odražavaju tu, kako da kažem, nastavak te tradicije, to je poveznica neka s tim. Međutim, ove nove etikete, sveža bela vina, to su letnja, lako razumljiva vina koji su za godišnju potrošnju. I sad ajde ih učinimo veseli. Mislim, mi kad radimo etiketu, moram ti odam jednu tajnu. To sam htio da te pitam, kako dolazite do toga? Da. Idemo retroaktivno prema etiketu. Mi zamislimo prvo tu bocu, ko, kad, zašto i gde bi pio uopšte to vino. Ako je to, na primjer, Pinot Grigio. To je jedno sveže letnje vino koje onako može uz ribu se uglavnom preporučuje, kako god, neke pastice. Mi zamislimo prvo ko i kad i gde i zašto bi pio to vino. I onda retroaktivno idemo, pravimo ceo niz da bi stvorili etiketu, da bi stvorili vizualno privlačnu i uopšte da bi odslikavalo tu atmosferu koju se ono konzumira. I nije da sad napravimo vino i nalepimo nešto i sad kao, eto, nije. Ponekad se dešava po 2 godine da razvijemo jednu etiketu. Koliko god se oni činili jednostavne na prvi pogled i razumljivi sa nekom porukom, ali to je, svako vino mora da ima svoju poruku. Jasne. Nije samo naziv, berba, sorta, nego da se ljudi poistovete, na primjer, s tim vinom. Tri roze koze, to je sad postoji cela grupa ljudi koje pije isključivo to vino. Dašto njima ta priča oko Tri roze koze, što je u sremačkom horoskopu, vrlo zanimljiva. I sad, Ok, ali mi sad ovde pričamo i o Marlon Delonu. Evo, recimo, ako sam ja, nikada se to nisam pitao, ali ako sam ja to dobro razumeo, ja sam shvatio da su to dva klasika neupitnog autoriteta, u ovom slučaju Merlot i Cabernet, dva glavna glumca, koja su zajedno u boci, da je zato Marlon Delon. I jeste duhovito i jeste poprilično jasna poruka onome koje razume, ako je dobro razumemo uopšte. I mi pričamo o vinu koje negde na polici košta 100 evra, gde neko ko plaća 100 evra, nekakav bordo, on dobija šato na etiketi, kitnjasta slova, etiketu iz 19. veka, sa svim onim mizem butilji i tako dalje, a ovde dobija jednu potpuno drugu vrstu komunikacije, koja jeste nekako više novosvetovna u toj tradiciji nego što je pa realno, Bordeaux i Burgundije može da lepi kartone etikete, mislim, apsolutno je nebitno, svi znaju šta je i gde i zašto i koliko košta. Mi smo samo hteli da vino približimo nekoj, što je nama neki generalni cilj, da vino postane konzumna stvar. Puno je sad fame oko aromatika, tercijalne, sekundarne, odležavanje, ovo ono. Realno, kad ti nešto kad vodu piješ, treba da je čista i da je hladna. I to je predikciji. Sad, daj da vino učinimo svakodnevnim pićem. Ima vina i po 2 evra, ima vina i po 200 evra. Ali opet mislim da u svoj toj konstelaciji alkohola da je i najzdravije, najbolje odražava i srpski klimu, teroar i sve što u stvari čini jedan teroar. I mi se trudimo da ti kad vidiš etiketu i možda ga poručiš, ti već o tom vinu nešto znaš. Ne treba ti sad puno da ti sad razmišljaš da li je, ne znam, šta. Ako ti se dopalo, probe. Vino je unutra, vjerojatno će se 99%. Nećete razočarati, da. Nećete razočarati. Ali opet treba da ga spustimo neki normalan nivo komunikacije svakodnevne, gde uz neki ručak, uz neki večeru, da se jednostavno popije čaša vina.
Tako da to je neka naša ideja. Ne pravite od toga neku famu i da je to sad nešto nedostižno i da je to sad pijemo u posebnim prilikama, šta je znam. Ne, ranije u Sremu naročito isključivo vino. I sad pokušavamo makar naš mikroreon sremački, fruškogorski da vratimo i ove sremačke gradovi koji tu već pripadaju. I ja vidim, meni je najdraže što su u Sremu, u Sremu, ne govorim za Beograd, Novi Sad, veći gradovi, počela se diže. Sad svaka i kafana i restoran ima neko dobro vino. Znači vraćate Srem na fabričko podešavanje. Tako je, vraćamo Srem na fabričko posle ove pauze u toj mas produkcije koja je trajala, nažalost, predugo. Pokušavamo da vratimo Srem na ozbiljnu mapu vinarstva. Sjajno. Vratit ću se malo na početak. Ima jedna stvar koju sam ti napomenuo da ću te pitati, a ne znam da li smem. Ali skupio sam hrabrost. Sad i kasno. Ta veza Srem-Gruzija vezana za tvoje poreklo i ta vinarska veza je rezultirala jednom idejom da napravite oranž vino kao jedan eksperiment ili pokušaj da se povežu Gruzija i Srem, ajde da to tako nazovemo. Dokle si stigao ili ste stigli sa tim i hoće to ugledati svetlo dana? Ne bi ja to vino karakterisao kao oranž. Mislim, to je sad, tanke su granice između tih podela i to je macerirani Pinot Grigio koji je odležao drvetu, koji je bio stvarno eksperiment sa ekstremno minimalnom intervencijom i u vinogradu, i u vinifikaciji, i bilo gde, i prilikom flaširanja. To je na neki način u Erdeviku prvi naš pokušaj toga, što znači da je to samo, da mi stvarno krećemo se u tom pravcu. I mislim da ćemo vrlo uskoro, posebno iz tog vinograda u Erdeviku, koji se nalazi na Grand Cru lokaciji još za vreme Mađara bilo okarakterisana kao dobra mikrolokacija na same Fruškogorije. Mi mislimo taj vinograd, da iz tog vinograda izvlačimo grožđe upravo za taj neki novi naš pravac kojim se ozbiljno ćemo posvetiti u narednom periodu, sad to je kao ekskluzivna najava. I Kunst je već izašao, to je Pinot Grigio iz Berbe 2021. I kogod je, za sad je malo ljudi naravno probalo, međutim, mislim da smo dobro stvar uradili i na neki način to je neki nastavak naše filozofije da sa što manje intervencije da u stvari tu prirodu prenesemo u bocu. Jasno. Da, dakle, to je više bakarni Grigio onda nego što je oranž. Već kum. Da. Osim što si vinar, ti se vinom baviš i na malo drugačiji način, odnosno organizuješ jedan festival i to u Sremskoj Mitrovici, koji je za mene nenadano, moram da budem potpuno iskren, postao jedan od najlepših letnjih događanja vinskih u Srbiji, u tom senovitom Sremsko-Mitrovačkom parku. Svake godine čim se sve više i više izlagača, ne znam da li naplaćujete prisustvo vinarima ili ne, reci mi kako je do toga došlo i šta uopšte možemo da očekujemo ove godine u centru Sremske Mitrovice. To je neki kraj avgusta, tako? Tako je. Sve ovo što smo pričali, da želimo da vino postane svakodnevna stvar, da ljudi nemaju strah da poruče vino i s tim što želimo Srem da stavimo na vinsku scenu, a Sirmim, odnosno Sremska Mitrovica je od najstarijih gradova na ovim prostorima. Moja lična želja bila da napravim jednu vinsku veselu manifestaciju festivalskog karaktera kod nas u Sremskoj Mitrovici i sad 26. augusta je već 6. izdanje Vinskog parka gde ćemo imati, svake godine nam se povećava broj izlagača i ove godine smo prvi put skupili ceo region. Imaćemo kao ex-Jugoslaviji, iz svih regiona ćemo imati predstavnik vinarije, zemlja gostija Slovenija, i 26. avgusta od 17 časova u Gradskom parku u Sremskoj Mitrovici. Naravno da ne naplaćujemo nikom ništa, izlagačima je besplatno, sve je, apsolutno, to je na neki način poklon nas koji smo iz Mitrovica, vodimo Erdevik, na neki način poklon gradu i jedan lep događaj koji je do pojave većih manifestacija. Ja mislim da je po broju izlagača do pre 2 godine bio najveći u Srbiji. Imali smo oko 100 vinarija,
tako da, mislim, sad ne znam, verovatno će biti preko toga, ali i budu oko 10.000 posetilaca. Da, dobro, ne pričamo samo među festivalima i onda to i dan danas. Tako da se rade što je uspeli cela naš, taj drugi deo našeg nekog razmišljanja da je vino radost, da je vino deljenje, da je vino sreća, to pokušamo isprovesti konkretno u delu. Sjajno. Hvala ti na gostovanju. Ono čega se nismo dotakli, a ja sam želeo, to je vaš restoran u vinariji Erdevik. Međutim, nemamo više vremena, verovo ili ne, pričamo već sat ili malo više od toga. Najbolje da pozovemo gledaoce da sami odu i uvere se šta je stvarno lokalna gastronomija, interpretirana na jedan novi i drugačiji način i kako ta vaša hrana izgleda uporena sa vašim sremačkim vinima. Tako je, pričati u restoranu da nismo u njemu je malo besmisleno, tako da dođite, uverite se. Hvala ti. Hvala tebi, Igor.